Doktor medicinskih nauka Bojana Stojanović iz Zaječara medicinu je diplomirala 2005. godine. Radila je u Zaječarskom zdravstvenom centru u Sokobanji, privatnoj klinici u Nišu. Međutim, posljednjih godina zaposlenja u njenoj struci jednostavno nema. Za sada, kako sama ističe, medicina ostaje po strani, pa će se baviti ugostiteljstvom. Kaže da će joj sertifikat o završenoj obuci inovativnog preduzetništva dobro doći u razvoju biznisa za koji se opredelila. Otvarajući to, iskreno nisam ni znala u šta se upuštam. Onda sam čula za ovaj projekat i da se dele ta finansijska sredstva, ali ujedno i novim predavanjima sam dosta naučila i o poslovanju i o marketingu, što je meni jako bilo bitno, jer nisam u toj struci, znači nikad se nisam bavila ugostiteljstvom. Pre svega internet marketing, to je ono što je za mene interesantno, jer neka deo ciljne grupe su kod mene deca i srednjoškolci, jer je moja ugostiteljska radnja kod srednje škole. A znate svi da oni su sad po ovim društvenim mrežama, Instagram, Facebook, i meni je to recimo jako puno značilo. Podelom sertifikata danas je završena prva faza projekta koji je vrednosti 5,5 miliona dinara. Novac je obezbedilo Ministarstvo za inovacije i tehnološki razvoj. Posle ovoga sledi konkurs koji traje do 6. ovog meseca, a maksimum koji žena može dobiti je 160 hiljada dinara. Njihove obaveze su da to što su stavili u biznis planu da to ispune, znači te opremu ili već zašto su se opredelili da to stvarno nabave, to morat će da dokumentuju računima i da posluju najmanje 3 godine posle dobijanja ovih sredstava. Pored gradske uprave, odnosno Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, u realizaciji ovog projekta učestvuju Nacionalna služba za zapošljavanje, Timočki omladinski centar i Regionalna agencija za razvoj Istočne Srbije.